kreće prvi Dejan Dačević iz Čajniča, tu je tata, već dobro poznato lice. Princ na konju belom, prva pesma, Šaban Šaulić je u pitanju. To je pripremio on sa Marijom, međutim večera se tu Sanja Vučić koja menja opravdano odsutnu Mariju. Pa da vidimo kako je to vaš sin pripremio. Osmi krug, čuli ste sami. Jasno. Svaka čast. Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Zato me ne pitaj ni s kim sam, ni gde sam, prihvati me samo takvo kakav jesam. Bili smo u razne faze, smo prošli. Treme straha, privikavanje na scenu, vežbanje rada, da se izabere prava pesma, da se osjeti ritam, da se ne bude dosadan i stereotipan, da se ima neka karizma, mnogo zadataka da bi se dobila prelazna ocena. A posle pitanje šta će ko raditi. Rijed Rahmanović dolazi, ovde je naš takmičar iz pre tri sezone, o tako beš? Tako je, tako 2020. je. 2020. 2021. jest. Da, to je kad je Mahir pobedio, jest. Ti si došao do finala, jest. Đorđe David je bio mentor. Đorđe, Đorđe. Gdje su sada Šerif Konjević? Da su sada one usne što mi i sad lice griju, gdje su one tople ruke dok snegovi dušo viju. Gdje su sada one usne što mi i sad lice griju? Gdje su one tople ruke dok snegovi dušo viju? Tražim je već poljskim cvijećem, gdje na ljubav Keba je dao glas za Rijeda. Rijed je rešio od kada se obrio glavu da menje imidž. Sad je malo do duše u fazonu gara visoka, Šešir. Je, jeste. Jel malo? Dobro. I malo neka, da kažemo, letnje izdanje, košeljice. Mi se docenjujemo. Tražim je meč poljskim cvijećem, gdje na ljubav sve miriše. Tražim je na stazi sreće. Da idemo dalje, dva glasa za njega, tri glasa međuvremeno za njega, ponovo Dejan Dačević iz Čajniča. Kao što smo rekli, ovo je jedan bosansko-hercegovački derbi, Čajnič i Donji Vakov. A, kaže Dejan, oženjen sam. Ti još? Da znam, ali teško sam. Dejan Matić. Ono na šta sam se navikao, od toga bih se tako teško odvikao. U krvi mi je to da budem slobodan i da u žitku prednost dam. Kafane lude
žurke, fletovi i gresi. Uvek se desi sve što mora da se desi. Pa ako nekad malo s puta baš iskrenem, neću da uvedem. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice. Dok me ima neću da se smirim, jedno bojem, bojem za uvek. Oženjen sam ako momak živi, su moje ulice. Dok me ima neću da se smirim, jednom bojem, bojem za uvek. Evo ga jedan glas, Sanji se raduje, Sanji umjesto Marije, ponavljamo još jednom. Rekla je da će da se bori svim snagama za kandidate kao da ih je ona pripremala. Dala je zakletvu, pre svega Mariji, pa onda i Grandu, da će da bude, evo vidite kako tera, da će se glasa. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice. Dok me ima neću da se smirim, jednom bojem, bojem za uvek. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice. Dok me ima neću da se smirim, jednom bojem, bojem za uvek. Hvala Dejane, idemo dalje. Rija Drahmanović ponovo iz Donjeg Vakufa. Izađi mala, a? Feri Davzić, druga pesma. Ti si gledan pevao pop muziku, da kažemo. Otpio sam i Šabanovo, jer Milo su tamo vole. A tu nisi baš ovako zakucan. Jesam, odličan bio. Ma najbolji, vjerujem. Ja sam noća snio da sam s tobom bio, ali to je samo san. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši majski dan. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši majski dan. Izađi ma, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da te čujem glas. Izađi ma, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da te čujem glas. Opa, bit će veselo ovde, a? Nema dalje, ba. Da, jer te vrati ovo u vreme takmičenja. Pa jes Boga, malo prije kad sam došao ovdje, osjetio sam nešto ono... Neka? Jest, neki uspomen, ali sad je to sve lijepo. Sad, u onom trenutku je bilo malo teško, ali sad je to. Kad znači, sjetim ti neki uspomen. Znači, podržavam sve ove. Kako da ne? Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da te čujem glas. Izađi mala, čujem glas. Bravo! Ajde, šest. Malo vremena našem stručnom žiriju. Da vidimo, 6-4, bravo! Čestitke. 6-5, bravo. Na kraju možemo samo konstatovati. Šta radiš to? Da li je to to? Da li vam treba još malo vremena? Pa glasno si bre. Ne može, gotovo je, završeno. 5-5. Pa nije bre, bio je 6-5. Ne, ja hoću da čujem Kebu uz dužno poštovanje, šta mu se nije svidalo kod mog kandidata. Čekaj, Sanja, čekaj. Bilo je 6-5 je bilo. 6-5, pa su gasili. Ne, neko je povukao glas. A, Bosanac je povukao. To ne može tako. Može. Kako može? Pa ima prava da povlači glas. Nema prava kad smo se mi već izgrlili i izljubili. Ja sam izašla. Požurila si, Viki, ja ne znam što ti gaš. E, to se i meni desilo. Sad vidiš kad ste mi to uradili, kako izgleda. Nije tako, to nije pe. Kad ja ljubim i ovo se oni... samo polako. Ja sam pitala, lepo je li 6? Malo bre! Nisi fair. Vidi. Nisi fair, nisi fair. Čekaj, samo polako da čujem Bosanca šta se desilo. Molim te, izvoli Bosanac.
Pa, ovdje je bio jedan onako dobro nameran prečutni dogovor da ih čujemo u nadpevavanju. Međutim, Keba je bio rekao ovako, da, Keba je malo nije, nije glasao i onda sam ja napravio da bude 5-5 iz prostog razloga jer nije fair Kebo da... Ja da nisam učestvovao u prečutnom dogovoru. Jesi, jesi, jesi. Jesi, ja si, zaboravio si. I rekao si okej, okej i eto, to je to. Znači, sad sam ukapirao sve. Kad, yes. kad Marije nema, Bosanac. Onda se Keba... Mangupira. Teo sam kažem, uskurnju, mislim, da. Mangupira, je tako? To. Da, kad Marije nema, samo ti mišavi možeš da mjaučeš do ujutru koliko hoćeš. Ali me interesuje da, jedna stvar. Da. Šta te je to navelo, odnosno da obrazložiš zašto kandidatu broj 1 nisi dao glas? To ćemo pravo razložiti, a zašto je Rija doštećen? To molim je prvo te, čekaj, pitanje. Viki, molim te, gora si od Torokuša. E, Viki nije obula štikle pa je potrčala da se zagrava. Čekaj, spreman sam da objasnim. Neko objasni zašto je Rija doštećen. Za kakve to veze imaš? Da li je Keba glasao ili nije glasao, ja u to ne ulazim. Ali ako je Rijadu dato 6 glasova, zašto mu je oduzeto? To je sad pitanje. Čekaj, Bosanac je rekao zašto je oduzeto, ali ne znam, ja nisam gledao u žiri i ne mogu da znam u kom trenutku je on oduzeo glas. Kasno je oduzeo glas. Kasno je oduzeo glas, ja sam izašla i pitala. Je šta? Tako su i meni uradili. Samo momena, samo momena. Čekaj, Mili. Mili, da li ti možeš uvijek da pričaš u svakoj mi rođi čorba? Ne. U svakoj čorbi mi rođi. E, sad ne možeš da pričaš. U svakoj mi rođi čorba. Hoću da čujem Anu, pošto je Ana poštena. U trenutku kad si počela i kad si bila na sredini, da li je bilo 6 glasova? Tako je. Daj glas 6. Moramo biti ispravni. Daj glas. Ne, ovo moramo. Viki. Tvoj kandidat je prošao i mislim da je to zaista pošteno. Prema tome, Keba je dao svoj glas kandidatu broj 2 i kod njega je to tako. A sad će da obrazložim. A što, što meni nisi povukao tako? Čekaj. Ali ja ništa nisam krivao što Keba je to tako. Nisi Miliju izašao tako u susret. A kad sam ja bio tamo... Ali zašto Rijak da ispašta? Zašto ja da ispaštam? Ne, pa to mi se isto desio. Mili, se ne vredi. Sad više, kad isključim nekoga i na televiziji ne možete se čuti. A što ne bi još pevali? Ne mogu reći nepravda. Nepravda, reci ti nepravda. Snimaju reportažnim kolima. Isključite i Bosance, hoću da čujem Kebu. Nikakav prečutni dogovor, u nikakvom prečutnom dogovoru nisam učestvovao. I nisam psiholog da analiziram tvoje face, Dragane. I uopšte me ne zanima tvoja face, ne znam šta misliš. Ja glasam po srcu i po mozgu. Idemo, ovako. Pogrešno. Dejane, ti si pevao veoma zahtevnu pesmu i ja sam mnogo osetljiv, ne trebao mnogo, osetljiv kad neko peva Šabanove pesme. Rijad je također peo zahtevnu pesmu od Šerifa. Tvoja pesma, govorim o prvim pesmama, je bila neraspevana, pevao si kruto, slabo si završio pesmu, ritmički na momente si slabo stajao, inače si fenomenalan pevač. Druga pesma nije toliko zahtevna kao što i Zadnji Mala i tu ste briljirali oba dvojica. Dao sam glas da direktno prođe zato što je od Šerifa perfektno odpevao pesmu Rija. To je moje objašnjenje, kraj priče. Dobro, Bosanac? Ja ne znam šta... Jel se čuje? Čuje se. Ja ne znam šta je tu on perfektno otpjevao od Šerifa i da li ti uopšte znaš tu pjesmu? Ja sam svoje izlaganje dao, a ti... Ja, evo, ja sad tebe pitam. Nemoj ti mene da pitaš, ti objasni. Drugo, tebi je srce, ima tahigardiju, preskače, a mozak ti izgleda... Pa nisam ja bio kod Bojića, ti si bio. Ja sam bio i popravio. Ja sam popravio. Ja ću tek da idem. A ti ljubiš drva, bre. Vidi ovako, stvarno nisi fair, Kebo. Ja ne znam otkud ti znaš toliko šta to Šaban pjevao, jer ti si već oformljena zvezda. Jedino ako ja nisi ne znam šta je Šaban pjevao. Još jedino ako nisi još u povoju, pa još skida Šabanove trilere koje ne možeš da otpevaš, ali dečko je Šabana sašio, ne može biti bolje. Tačno. Pun glas. Pun glas. Jer ti moraš da, ti se prodaješ za još jednu stvar. Sviraš gitaru, poštujem. Pevaš dobro, poštujem. Ali ko tebi daje pravo da si ti producent? Ti ne čuješ razliku u boji glasa.
Ja neću raditi. Ti, evo, ja skinut naočare. Skinim je, šta držiš te naočare? Ti misliš da jednu toplu boju koju ima broj kandidat, jednu punu boju. Ma koju bre punu boju? Punu, jedan vokale A, E, I, O, U. Ja sam rekao da je pevak odličan. Ima izgrađena, ne kao ti. Ma neozbiljan bre, on crče od smeha bre, šta se ložiš? Čekaj, nije tačno, nije crče od smeha. Ne. Ma Bozara crče od smeha. On samo kroz osmeh hoće Kebi da pokaže. Advokat i od Bosanca. Izvini, molim te, ne navijam ni za koga. Jer kad tako, pošto Marije nema. Pošto Marije nema, sad te duša boli. Čekaj, Bosanac, moment. Gospođa sa naočarima ima neke probleme i nešto ima protiv mene. O čemu pričate vi, gospođo? Gospodine, ja protiv vas nemam apsolutno ništa, ali protiv vašeg izlaganja i istupanja neprimerenog ovom formatu je apsolutno nedopustivo. Pa ja samo kažem, vi pitali ste me, dajte mi prostor da odgovorim. Nisi dobila glas, uskačeš na moje mjesto kad ja pričam. Ja sam sigurno. Sjedi, molim te, gospođo, kad dobiješ glas, ti pomet. Pa dao mi je glas. Ti kad ti da gazda glas, ti let. Ti si dobio glas i napadaš mene. Isključite i Svetanu i Kebu, hoćemo Sanca do kraja. Evo ovako. Dalje, gospodine Kebo, moram, jer ti nisi ništa rekao, a prodaješ ovde ovaj maglu. Evo ovako. Ne čuješ se, Kebo. Prije svega. Ni ti se, Ceco, ne čuješ. Prvi kandidat je imao jednu manu generalnu koju ovaj koji te oštetio i nije rekao, jer nije ni čuo. Zadnji tonovi izdržavane su ti vukli na falš naviše. Za razliku od drugog kandidata koji je cijelu strofu Ja sam noćas snio pjevo falš naviše i sve ostale druge stvari koje ovaj koji se urla i dere nije čuo. Ali nije on kriv, on je u povoju. Čuo je. Sanac, izvini, ali moram da te prekinem. Mislim, mnogo si ga otero, ali što si rekao, to je u redu. Ali pre što čujem Cecu i njeno izlaganje, hoću da čujem Snežanu Đurišić koja daleko najbolje poznaje Šabanu opus, jer s njim peva 50 godina. 60 godina, a možda i 70. Dejane, odlično si otpevao i prvu i drugu pesmu. Tako je. Tačno je ovo što Bosanac kaže. Ja bih dodala sada, ako idemo u sitna trevca. Na svetu ne postoji nigde. Pa sačekaš, pa tu si malo kasnio, ja znam zašto, jer sam pevač, da bi malo uštedeo na trilerima, a dvojke se uglavnom pevaju na tu prvu. Međutim, ti si to pevao odlično, po mom mišljenju. Hvala vam. Kao i drugu pesmu, bilo je tih nekih malih distona, dok je kandidat broj 2 sve vreme falširao. Ako sam zanemarila tvoje falšiće, zanemarila sam i njegove falševe, pa sam mu dala glas, jer je generalno odlično pevao. Samo je intonativno se ljuljao sve vreme. Znači da je Kebo se ogrešio, molim te. Nije tačno, i mene sve vreme da je uključeno. Ja prvo ne znam šta si im Popoviću sipao ti pre pauze ovde, pre nego što smo počeli ovde. Znači, svi, Bože me sačuvaj, kao da pričaju ko da su bunike jeli od jutra. Pa zato tebi nije sipao, pa si različita od nas. Pa naravno, zato sam ja i čula. Šta pričate, bre? Ko je pevo falš? Rijad pevo falš? Rijad je pevo falš. Ajde, molim te, Snežana. Znači, vidi, ako je imao jednu frljoku, a ko je to od profesionalaca nema? Znači, da je pevo celu strofu falšu, nije tako. Ne pričamo o profesionalcima, pričamo o tvom kandidatu. Pa o mom kandidatu pričamo. Znači, da je pevo celu strofu falš, nije tačno i nije istina. Znači, nije tačno. Koliko tvoje jeste, toliko manje. Znači, nije istina. Svako mala, Popoviću, izvinjavam se, svako izađe mala falš. Svako. Dobro, isključite sada i Snežanu. Sada čujem Svetlanu. Ajde, izvolite, gospođo, da čujem. Šta vama nije jasno? Ispred nas zaista stoje dva sjajna pevača, to nema greške. Pa tako je, to je rečenica koja je najpravlja. Bravo, Svetlana. Bravo, Svetlana, tako je. Ljubite tvoje sale, koga najviše voliš. Tako je, nismo završili. Ne da mi ovaj Saša nikako da kažem ništa. Ma fenomenalno si pričala. Dovoljno je, dovoljno je. To što si rekla, to je jedna rečenica s kojom si stavila tačku na ovoj... I da se ne uvaljuješ. Stvarno, svaka rečenica. Čuti, bre, Bosanac. Hoće da te zaustavi da ne pričaš dalje. Čuti, Bosanac. Čuti, Bosanac. Čuti. Isključi, Bosanac. Tišina.
Prema tome, mislim da je Svetlana sve rekla... Vidi ga šta radi, vidi ga šta radi, vidi ga šta radi, pogani stvore. Ali dovoljno, vidi, jedna rečenica sve kaže. A što voliš da pričaš? Ne da ti da pričaš. Ali to je kad se izgovori istinita rečenica. Isključite Popovića. Isključite Popovića. To je kad neko kaže tačnu rečenicu, ključnu. Sad isključite, dovoljno je bilo, dovoljno si pričala. Da. Dobro, ne čuješ se sada, možeš da pričaš šta hoćeš. Svetlana, izvoli, sad ću stvarno se povučem. Htela sam da kažem, ispred nas stoje stvarno dva sjajna pevača u kojima stvarno uživamo svaki put. Eto, to je to. I nema potrebe više govoriti. Pa ne, ali stvarno, to je poenta ovog duela. To je stvarno poenta. Đole, izvoli. Divno se pričala, Svetlana. Samo Mariji da pošaljem tonsku poruku. Marija, tvog momka iz Čajniča, Dragan Kojić Keba, kojeg obožavaš, je ajde, vrlo ozbiljno zajedno. Samo to da ti kažem. Kako se izražava, žene su tu. Da bi ovde svi u žiriju uživali u nadpevavanju dva fantastična kandidata. Maro, živa bila. Ja. Momci, bili ste fenomenalni, fantastično otvaranje. I to je dovoljno, bravo, odlično. Viki je već rekla svoje. Ja imam još da kažem. Mogu ja da kažem? Da čujem Sanju. Ja ovde čekam da svako ima svoje reči da završi, ja mislim da ja treba da kažem još jednu stvar. Neminovno je to što je Ceca rekla da su obojica fantastični pevači. Ja moram da stanem u zaštitu mom kandidatu iz razloga što, pored toga što je pevanje jako važna stavka, najvažnija stavka, verujem, ovog takmičenja, koliko ja imam prilike da se uputim u cijelo takmičenje, ono što sam ja primetila je da je moj takmičar Dejan bio jako šarmantan, ponašanje mu je bilo fantastično, nabini mu je energiju, emotivno je pevao, molim vas, nemojte da biste se ne. I bio je, naravno, uz dužno poštovanje Rijedo i ti si bio fantastičan, ali mislim da je više zračio energijom tom pevačom. Tako da ja smatram da je bilo nepravedno ne dati poen mom kandidatu. Prevashodno, ja, naravno, Kebo, tvoje mišljenje apsolutno uvažavam, ali Šabane je otpevao maestralno, izdržavanje, svaki triler na svom mestu, dinamika, emocija, zaista nemam šta da dodam. Ja bih prva bila i vrlo objektivna i rekla da tu nešto fali. Bacao je šarmante poglede i ka nama, ovamo, vas je takođe šarmirao. Isključite Sanju, molim vas, dovoljno je bilo. Bravo, Sanja, bravo. Ali, ovo mi je... Ja sam jedva čekao da dođe taj trenutak da sedi Viki i Sanja Vučić jedna pored druge. Zašto? Kada je pre jednog godina, dve dana, neko prvi put otpevao pesmu od grupe u kojoj peva Sanja, onda je Viki rekla, jao, kako mi se dopada ovo od ove grupe Hurakan. Ne, nije tačno. Rekla je Hurikane, ali ona nije pogrešila. Hurikana. Tako je, Sanja, reci ovim seljacima koji ne znaju. Ja moram da kažem, naše ime, hajde možda na engleskom i tako izvorno, se kaže Hurricane. Ali, pošto živimo u području gde živimo, mislim da vrlo imamo otvorene varijante. Kako na engleskom? Hurricane. Kaži mi, Viki. Hurricane. Eto. Nije dona ne... Nisam ja seljan kako ti, čuti, molim te. Nastavi, Sanja, bilo je i hurikane, i uraganke, i oni vetar. Tako je. Svašta je to bilo. I svaka moguća varijanta se uvažava, tako da stavim na Viki strani. Tako je. Pa vidiš kako pametna devojka priča. Ode su blizu. Hurakana. Hurikanke. Ode si rekla Viki kurakana, ali nema veze. Dobro, ideš, izvoli. Tako je, tako je, tako je. A što meni nisi dao? Čekaj, čekaj. Ljudi, čekajte, molim vas. Napravio sam grešku života za ovih 20 godina. Tako je. Neverovatno. Evo, i Novka se smeje. Evo, majke mi. Kako mi se ovo desilo, ljudi? Šta? Ja ovo ne mogu da verujem. Pa Milija sam zaboravio da ga čujem. Nisi, to si namerno. Nisam, majke. Nego te Bosanac podsjetio. Nije, ovo je. Tako je. Šta ti kažeš? Hvala, Bosanac. Hoću samo da kažem jednu stvar. Rijade, mislim da ti si fantastičan od početka do kraja. Mislim da ovdje nešto malo ti je falilo one tvoje energije koje ja volim, ali sve je bilo fantastično i za glas. Ali sam htio da kažem za Dejana. Dejane, ti si ozbiljan potencijal. Ono što jedina stvar koja nije po meni bila skroz na visini zadatka i fantastična, to je, na primjer, što si proizvoljno i jako lepo, na primjer, kad se kaže princ na konju belom, ti si tu konstantno ulazio na sinkopu, umjesto na prvu.
E, da. I onda si dobio osjećaj da kao da vučeš pesmu nazad. Dobro, poludeću, majke mi od ovog komentara, ali nema veze. Dobar si bio, mili, svaka ti čast. Dobro. Ana, izvoli. Toliko toga lepog je rečeno, momci. Ova emisija jako lepo počela. Rijade, za tebe pravi roller coaster. Izvinjavam se. Uključite Milija. Uključite ponovo Milija. Mili, završi. Samo je to bilo što si malo povukao, guraj pesme nazad, predivan ti je glas, energija ti je ozbiljna. A to što si rekao da je glupost, Popoviću, proverio sam sa Mili, Snežanom. Mili, gde je ta sinkopa? Otpevaj taj deo. Kako ide ovaj početak? Ne, nemoj njega da pitaš, ti znaš to. Kod riječi princ na konju belom, one ulazi pa, na prvu, nego je sinkopu. Pa samo otpevaj to kako treba. Čekaj, kako ide? Otpevaj ti, Popović. Aj ti otpevaj. Ne, pa ja mu ni... Meni je pevo savršeno. Ja nemam šta da pevam. Ti si pevo meni fenomenalno. Majke mi, i lepa boja glasa. Tako je, to sam i rekao. Ali je povukao pesmu nazad, jer je pevao tu... Koji deo? U refrenu. Princa konju belom. Da, ja ne mogu to otpevam, brate, pa niste Šabar Šaulić, brate, šta ti je, brate? Znaš šta bi to zvučalo? Ali ovo što sam ti rekao je tačno, a ako hoćeš i proverio sam sa Snežom. A pitaj ga šta znači. To znači da ti ne znaš. Ma zna on. Vidite, pita šta znači sinkopa. Ikeba. Sinkopa znači da ne uđeš na prvu, nego na drugu dobu. Baš je dobro. Stručno. Ili ti auftak. To pričamo o pesmi Princ na konju belom. Da. Ako si ti princ, šta je onda Bosanac? Konj. Ana, izvoli. Čestitke za Rijada, Rijade, imao si sreće, moramo reći još jednom, bravo za tebe, Dejane. Posle ovako lepih komentara, mislim da nema tu mesta uopšte za bilo kakvu pamet. Ali reći ću završnu reč, a to je rečenicu, trebalo je da bude 6-6. Ovde je trebalo da bude napravljanje. To je pravo. To je objektivno. Jer ovaj kandidat broj 1 stvarno bio dobar. Ali to nam je što nam je. Momci, možete poći put backstage-a. Ja predlažem da nastavimo odmah u istom ovom raspoloženju.